Bi li ovako ukrala neko RB jackpota? Jackpot? No, da je vidiš, stvarno. Kako si uradio u spotu ovo, ne znam da li si zaboravio. A da, ne, znaš šta je glavna fora, znaš šta je glavna fora oko toga, što su ovi videli iz grada Beograda, su videli kako ja trčim tuda sa parama, ispadaju mi pare i onda su napravili onaj prelaz pešački sad kod Doma omladine. Da ja zapravo sledeći put kad bude maznuo mogu da pretrčim tuda, tako da hvala. Hvala, hvala vam na pješačkom prelazu, da. Debra. Koji hit je bio taj prelaz, koliko se pričalo. Pre koliko sekundi, brate, pre 30 sekundi pričamo o ovome. I evo sad mi stiže poruka na Instagram, kaže: pozdrav, ne znam da li znaš, ali na Spotify-u su album Od blata do zlata i pesma International Gang na profilu nekog drugog Đusa, nisu na tvom Spotify nalogu. Da me razumeš? Da, moraš da se pozabaviš sa tim pravima. Da, ali evo viš, album Od blata do zlata je izašao na Imperija labelu. Aha. I ne znam sad kako je moguće. Onda moraš njih da zoveš, da oni pošalju mail, da njihova distribucija pošalje mail, da Deezer i Spotify vežu sa tvojim imenom. To je verovatno dignuto sve po tvojim imenom i prezimenom. Ali znaju Deezer i Spotify da vežu stalno. Mene su vezivali par puta za nekog miksu, pa mi je onda DJ to rešio. Neki drugi lik. E, vidiš, znači, bit će love, brate. Biće para. Evo, DJ, brate, moram da ih pohvalim. Ono, stvarno, brate, isplaćuju. Respekt, to stvarno je istina. A što ste joj kažem, da, za ovaj badge na Instagramu, verifikacija profila, brate, odbijaju me već jedno 7-8 puta, znaš, regularno sve, znači ja nikad nisam boostovao svoj profil, niti uplaćivao reklame, i to što kažeš da vezuje za drugo ime, mislim da su me dosta vezivali za ovaj Juice World, brate, pokojni. Da. Razumeš, i možda kad izađe to Juice, ja ovamo Ivan Ivanović na dokumentima, leo desno, ne znam, morat ćemo... Ima istina, jer ti kad ukutaš na YouTube, čak Juice izađe ti Juice World, ono, i njegove isto pjesme. Mislim, ono, stvarno, kad ukucaš i skače. Ima neka fora toliko verifikacije da moraš da budeš na Wikipediji, ovamo i onamo, sve. Ima me na Wikipediji. Ne znam kako oni to daju, a ima ljudi opet sa, ono, 5000 pratilaca sa bedževima. To je ono nešto s ome 200 evra, 700 evra. Aha, može i tako. Pa neka, vidiš, brate, tu neka ono riba nebitno, totalno... Da, svi bedže, svi blue bedže. Bra, naš, ono, ima 5000 pratilaca i bedž, brate, ono, naš, druže. Meni tu ništa nije jasno, iskreno. E, naš, we got the bedž. I got the bedž. Znaš, ono, zamisli sad, ono, freeze police, kao, više kao, ono, inspektori ne nose značke, nego Instagram bedž, kao. Plavi ovak. Da, kao, druže, kao. Da, dođu vam. Zapratio me, kao. Znaš, zapratio mi inspektor sa badgeom. Inspektor gadget. Sa verifikacijom. Inspektor badget. Jao, kakva tema, luda. Inspektor badget. Sijo. Zamisli roteljkice, juju, bože, sad ću. Prije nego što se vratimo, pošto imamo, nemamo malo, ali imamo manje, nema veze. Može li Duge noći reži, my all time favorite, da ja iskuliram malo sad, 2-3 minuta još. Radimo što mora se, odmah me, ođe ono, ođe me gađe, brate, najveće mi. Ne, stvarno, svaki put, ovako sam i počela zapravo te slušavam i onda je tu sve krenuo. Hvala ti za emocije, prijatelji. Hvala vama što pratimo. Pratimo, vjerno, prevjerno. Evo imamo još, znaš šta je ostalo od košuljice? Ostalo je miksa, struke i numero, brojim i ti sa moj bol. Pa mene baš zanima ovo, ti si sa moj bol, ono, miksa, kavera. Čekaj bre malo, koliko imamo? Ne, imamo još 9 minuta, da ti kažem, možemo to i na kraju. Ali ja sam ga stavila za to što ga je skidao, stvar. Milo Mladenović. To me Keva, brate, znaš, evo sad gleda Keva sad i baba Crnogorke, gdje ste, evo vam Crnogorka ovdje, ponosne su sigurno na ovu gospođicu ovdje što širi kulturu. Don baba, apsolutno, ona je sa mnom, ono, kad sam bio klinac, idemo na more i ona mi kupi diskove, razumeš šta sam teo, znaš, kao, ajmo i rap može. Šta baba najbolje kuva? Baba, uff, šta, čekaj, teško pitanje, volim u saku njenu, baš. Sarmice može i može piletina neka s krompirom, to kad ona spremi, to je... Začini kako baba samo znači. Baba sos ovako. Vidi, nemoj, sad će baba odmah da ubaci pleh. Da sprema, već sprema kao... Ide pleh, ide gas, ide pleh. Ide pleh, brate, ide pleh. Ide pleh.
da napravimo jednu grupu sa babama, ono, 4-5 baba, ono, da fleksuju je kao ide, ide pleh, ide pleh. Moj možda... pleh je bolji od tvog, bre. Ti si sad moj pleh. Jebra, zamisli. Neći. Oh, ne, stvarno, mi smo ljudi za nas definitivno zablejali, bukvalno. Ispričali smo svašta nešto sa tobom, definitivno čemu se radujemo najviše tim nekim novim projektima. Ali lijepo je što se ovako izjasnio malo ljudima, ono, tu malo na televiziji. Posle, koliko je, kada si gostovao zadnji put? Pa bio sam kod Hane, sam bio. Da, jeste to, da. To mi je posljednje, da. Nešto drugačije je i bilo. I snimio sam par neki intervju, to se nešto odužilo, izlazi, ne izlazi, ovo, vamo, ali to kod Hane i evo, kod vas ovdje, baš sam bio u zonu super, što daj da dođem zapravo da objasnim šta će da bude, jer i kao, znaš... Javio mi se samo i reka, hoću da ispričam. Da ispričam što imam. Stižem. To je to, brate. I gotta say, man. I stvarno imaš šta say, imaš šta da stvoriš, imaš šta da nam prezentuješ, tako da... Bitch me. Moje samo da radim zapravo. Pa i to i radim, zar ne? To, a to i radim, tako da... Koje monitore koristiš? Fluid Audio. FX 8-ice, to mi je bilo onako baš fino, ali hoću sad da uzmem neke nove. Namračio sam Tano i izbacio neku novu seriju. Ja, brate, ne znam, tripujem da uzmem više te Adame, A7X, to je meni, brate, taman ne treba ništa preko. I oni sviraju fino, baš. Tako da, Adami može. Janko bi ti rekao, Lud bi ti sad rekao, Adami, instant. Jebra, ja koju god ekipu gotovim od preko, ne znam kako, uvek su im Adami u pozadini, razumeš, a svi, ono, znaš, oni krkovi, ono mi je baš promašaj. Ne, Krk je digao hype, Krk je zapravo imao dve serije. Ima tu VXT seriju koja ti je 4 inča 400 evra, jedan zvučnik, a ima Rocket seriju gde ti je 6 inča 150 evra. I sad ljudi vide žutu membranu pa vide žutu membranu. Da. Znaš, a nije ista žuta membrana. Ne, tu kompresiju lažu malo. Ne, pa ti ta low cost verzija, te jeftini Rocket, ta serija je meni baš onako, to što ti kažeš, lažu. Sve mi svira, brate, ne znam šta mi svira. Anđela je u monitorima. Anđela je ono, okej, što je ovo i kao, koja ti je maskara? Super, samo i to. Možda je došlo s tim, možda je to Maybelline. Šta znam, brate, ove... Ne znam, na Adamima, brate, bukvalno čuviš kako trava raste. Adami su fina pričica, ima tu i Dženeleka i Dajna Audija i ovih i onih, ono, sve to sad zavisi od senzibiliteta inženjera, ko šta voli da čuje, znaš, ja volim da je malo nabasirano. A evo, JBL-ovi, one osmice. Da, ima to. Evo, Napoleon radi na njima, brate, koje smo uzeli, bili, znaš, jako jeftina priča, da. 500 evra par, aktivni. A koliko ste pesama napravili na tome i to sve zvuči, brate, kako da treba. Ne kažu da samo kad se navikneš zapravo na zvučnik, možda iš na čemu hoćeš. Samo da ti znaš gde te laže, aha, ima više basa, ima manje basa, da. Kad poslušaš na 3-4 mesta, znaš odmah na čemu. Ko ti je najjači reper od narodnjaka? Najjači reper od narodnjaka, brate, teško pitanje, sad ima dosta tih rap narodnjaka, brate. Ne, sad, ja, brate, bukvalno ono celu tu ekipu Južni vetar i to, znaš onu pesmu Usne od bolera, što je radio Napoleon? Usne od bolera, spot, to onaj žuti hamer, ja tu, ono, brate, manekenišem se, ovo, ono. Ti si samo moja mala. Da, ti, da. E, kad si malo pre spomenuo dubstep, ono, znaš, tu je kao neki, mislim, ono, mekša neka verzija. Ima element. I brate, znaš, tripovali smo Mileta Kitića na toj pesmi, znaš. Ja sad ne mogu da skapiram kad će više oni da izađu iz te komfort zone. Brate, zamisli Mileta Kitića na dubstepu. To isto pričam, znači kako DJ Kelly duvati Naza i Travis Scotta, brate, i uzme ono sample, old school sample i stavi trap drum i 808-icu i kao bum, evo ga. I našto bude? Daj mi da čujem to, brate, Juice Fit, Mile Kitić, šta? Bomba na to, razumeš? E, to je malo kod nas i dalje, ali opet, platforme sve te priče su otvorile malo da budu u fazonu, aha, možda ja zapravo treba da napravim tako nešto da se pravi mreža. Jebra, Snežana Đuričić na drilu, na primer. A kapiram da bi, znaš, ljudi pali u ekstazu. Mira Škorić na drilu, brec. Mira Škorić... Mira Škorić mi je baš drilu. Oj, punk, ono, Mira Škorić. Može. Može i to. Napravili smo ovdje biznis plan. Da. Ali možemo to i bez kamere. Izvođači kao, javite se, Đuričić, ja produciramo album. Mitar Mirić na drum and bassu. Zamisli. Na nekom grajmu. Da, crossover, ono, narodnjaci na repu, tebra, to je bilo ludilo.
da se zove sve to rep. A imamo sad i priliku da čujemo Miksu malo u tom nek EKV momentu. Ne može cilje, ali ćete čut malo za kraj. Prime da se odjavimo, razumije što je ta priča. Hvala što si bio naš gost. Hvala na pozivu. Hvala ti, hvala za sve. Ja i dalje čekam. A ovaj momak stvarno kreće sad iz Najjače, tako da ako niste ispratili, mislim da je pravi moment. Idemo EKV, ti sa moj bol. Ide. Gledajte špic. A voli da najavi, a voli da odjavi, pa to je... A DJ Jabuku je... Pamenja želja u tebi. Još uvijek ti djavoli vire iz rukava. Svaki nokat krije otrov ljubavi. Ti si sam moj bol. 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 Ispituješ zaborav. Obaraš se lipi. Biraš ulogu kao kaljinu za veče. U prolazu me dotakne miris noći. Kaže probudi se, pokreni se. Probudi se, pokreni se. Ti si sam moj bol. Ti si sam moj bol. Ti si sam moj bol. Šulogu kao haljinu za veče. U prolazu me dotakne miris noći. Kaže probudi se, pokreni se. Probudi se, pokreni se. Ti si sam moj bol. Ti si sam moj bol. Ej, ti si sam moj bol. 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 Ma bravo, bre! Ma bravo, bre! Bravo!